Pa pre svega bi ocenio da je vrlo značajno da je ovaj put država obeležavanje Sretenja kao najvažnijeg državnog praznika, dana državnosti naše otadžbine, organizuju na taj način da to ne bude samo jedna ceremonija mahom u nekom zatvorenom prostoru i da ljudi ne osete taj praznik u onom punom kapacitetu ili potpunoj atmosferi, i da je ta dislokacija ili policentričnost događaja u više sredina, različiti sadržaj doprinuli da je Sretenje postalo mnogo bliže narodu, građanima Srbije u smislu dana državnosti. A današnji sretenjski susreti su nastavak praktično obeležavanja Sretenja ili priča o svima nama, ne samo o našoj istoriji ili prošlosti, kako neko uvek zlonamerno pokuša definiše da je to nešto što nas putava pa da mi budemo, ne znam, moderniji ili uspešniji. Ja mislim da su identitetska pitanja par excellence politička pitanja, da to postoje dominantna politička pitanja, pored naravno pitanja ekonomije, bezbednosti, ali identitetska pitanja opredeljuju vam suštinske vlade, politike, države u onim ključnim temama. I identitetsko pitanje za nas jeste da sami sebe postavimo na ono mesto, na onu stolicu, figurativno, na kojoj istorijski sedimo i koja nam daje za pravo da budemo u zajednici razvijenih, savremenih, snažnih država, kao što ja Srbiju doživljam. Tako da sam veoma zadovoljan što je Fondacija Srpski narod i država organizovao i današnje susrete i zahvalan organizatorima, odnosno i današnjim učesnicima. Mislim da ćemo mnogo toga dobro čuti. Koliko se ne razume, koncept je takav da ne bude klasično predavanje, nego da bude jedan otvoren razgovor, a da ne bude ni klasično istorijski sagledavanje šta je bio Sretenjski ustanak ili Sretenjski ustav, nego jedan put kroz vreme koje treba da nam pokaže šta nas to očekuje u budućem vremenu. Pa veoma, posebno kada ste država koja nije površinski ili brojčano velika, onda je to naravno nešto što nije jednostavno, da kažem, sačuvati, posebno u eri jedne globalizacije koja se dosta agresivno nameće. Da vam prvo ubeđuju da ste vi građanin sveta, a onda tek da ste građani neke regije, ne države, ne, otprilike narodi su nepotrebni, nego smo mi svi, da ga tu bitišamo, eto, tako kao skupovi nekih pojedinaca u nekom prostoru i vremenu. Ja se iskreno politički gadim tako koncepta i ne verujem u to. Ja sam prvo građan Srbije, prvo sam Srbin, pa građan Srbije, pa onda možemo pričati da smo sve dalje ili šire. Ako ne volite svoju porodicu i ne čuvate svoju kuću, a kako to možete da volite da nečiju tuđu porodicu više? Ili da ćete čuvati nečiju kuću bolje nego što čuvate svoju kuću? Kako to neku drugu sredinu više volite nego sobstvenu sredinu? Pa valjda počinjete prvo od sebe, valjda volite mamu i tatu, brata i sestru, prijatelje, svoje kumove, rođake, supružnike, pa onda možete da očekuju komšije da ih poštujete, pa komšije druge, pa da širite taj krug. Da, ja verujem da uvek krećete od dole, a ne možete padati od gore ili nije dobro padati. Da, nije lako, ali verujem da se Srbija vraća sebi i verujem u takvu Srbiju koja veruje u sebe i ne stidi se sebe. E, ta Srbija može da bude politički, ekonomski konkurentna za period koji dolazi.